su danas vitezovi pisane reči za decu, Ljubivoje Ršumović i Uroš Petrović. Gospodo, dobar dan i hvala što ste danas među nama. Pre nego što krenemo da pričamo zbog onoga zbog čega ste i došli, zajedno smo videli sad ovaj primer. Jel imate utisak da nam nedostaje ovakvih priča, da se nekako emotivno prilazimo kada neko uradi ovako relativno normalnu stvar, dobro, ovde je i novac u pitanju, pružanje usluga i tako dalje, ali kako komentarišete, šta za vas znači kada neko uradi ovako nešto? Ljubo, evo, možete vi. Pa, znate šta, ovo izgleda kao da je spontano potpuno, da nije glumljeno, nije namešteno, kako da kažem. Možemo samo da pozdravimo. Priča se, a vaše kolege, na kraju krajeva i naše kolege, i mi smo novinari, ponekad volimo da naduvamo nešto kao danas se slabo čitaju knjige, recimo. To je jedna od stvari koja nije tačna. A novinari su uporni u tome da sad nas dvojica treba da naučimo mlade ljude kako da čitaju knjige i tako dalje. Sve je više nesimpatije među ljudima. Ljudi su nekako usamljeni suviše. Čak komšije se ne poznaju, ne pozdravljaju i tako dalje. To jeste istina, ali to nije da se pravi o tome neka velika priča. Ovo je priča, dobra priča. Vidim asocijaciju sa hirurzima u Nišu, što je isto dobro. Mada je otišlo takođe u nekom smeru sada, gde, konkretno kada pričamo o lekarima iz Niša. Ali bolje možda da ne ulazimo sada u to, sa obzirom da se sve dešava. Da mi to ne komentarišemo. Dogodilo se nešto što je probudilo emocije u ljudima i to je važno. Tako je. Uroše, evo, konkretno da ne promašim ime čoveku, Milorad Rafailović je čovek kog smo videli na ovom snimku. Radite sa decom. Da li su takvi primjeri takvog odnosa, pre svega prema starim ljudima, na kraju krajeva, nešto što deca, mlađi ljudi treba da gledaju i da ih takvi primjeri vode kroz život? Koliko su zapostavljene trenutno takve stvari i da li su? Pa, sigurno da se događaju ovako lepe stvari koje vraćaju nadu, ali nažalost retko bivaju snimljene. Reflektori se nekako uvek upiru na nešto negativno, na loše primere. Živimo u čudnim vremenima, ali to nije izgovor. Treba da se borimo i meni je drago što sam zajedno sa Ljubom i ostalim kolegama u jednoj borbi da deci donesemo lepe stvari poput razmišljanja, čitanja, postajanja boljim ljudima. To je nešto čim... Jedna ozbiljna i plemenita misija, možemo tako to reći. Jeste, i kažem, to je rat koji će se možda i izgubiti, ali ne marim, borba do kraja traje, kažem, uopšte nije izgovor. Zaista ne samo kod nas, već i u čitavom svetu, čudna su vremena, retke su prilike da vidimo lep gest, da vidimo nešto što je dobro i pozitivno na medijima i baš se radujemo o vašem prilogu. Tako je. E, sad da pređemo na konkretnu činjenicu zbog koje ste ovde. Predstojećeg vikenda od 5. do 7. maja u Sopotu u organizaciji Fondacije Ršum održava se Vikend Kamp za decu Akademija Idem i ja. Pokušali smo da izbrojimo, ali neću sad da pretpostavljam koji je ovo put da nešto slično organizujete. Vidio sam septembar, novembar, sada, da li je bilo još pre toga? Pa ne, ovo nam je treći kamp. Treći, da, to je to. Onda smo... Mi smo radili ranije kampove Akademija Sunca u Ljubišu i tako, ali ovakav kamp je treći. I ja se unapred radujem, pošto tamo događaju mnoge lepe stvari. Radujem se kod deca, verovatno, koja će tu da dođu. Pravit ću zagonetnu potragu, pravit ću potragu za ovim lopticama ko reši zagonetku, a najviše se radujem onome čemu bi deca trebalo najviše da se raduju, u prilici da se družim sa Ljubivojem. Dakle, boravak u školi i druženje sa legendom po kome se škola i zove. To je jedinstvena šansa. Apsolutno. Ljubo, sa koliko entuzijazma dočekujete decu, radite sa njom, družite se sa njom? Pa naravno, drugarski. Drugarski sve. Tako će izgledati i naši razgovori, i naši, kako bih rekao, ono što mi imamo da kažemo deci,
mladim ljudima. To je na neki način jedinstveno. Učimo i decu da ono što mi želimo da oni kažu da to bude jedinstveno, da ih pohvalimo za tu jedinstvenost, za tu originalnost, naravno sa jakim uverenjem da će neko od njih u narednom nekom vremenu zameniti nas iz ove generacije koji se sad trudimo da ne zapostavimo te mlade ljude što se tiče literarnog stvaralaštva, što se tiče ekološkog patriotizma, što se tiče, recimo, mogućnosti, odnosno ne samo mogućnosti, nego saradnje sa Urošem koji sa svojim zagonetnim pričama, u stvari on to bolje, naravno, objašnjava od mene, vabi decu, dakle, poziva ih u avanturu razmišljanja, domišljanja, u avanturu pogađanja u cilj. Dakle, kad kažem cilj, učimo decu da i oni u tom uzrastu imaju cilj prema kome upućuju energiju svoju da bi se taj cilj ostvario. I to je jedna stvar, makar taj cilj bio pogađanje odgonetke za koju će dobiti osmeh. Dakle, deca na licu mesta nauče da u veliki uspeh, u veliko znanje, u veliko drugarstvo nekako dolazi se preko razumevanja, preko poverenja u nas sa ove strane, a mi njih učimo da imaju poverenja i prema sebi samima. I još nešto im naučimo, iako ne pogode taj cilj iz prve ili druge ili treće ili četvrte, da nema odustaje. Jedna od najvažnijih poruka koje mogu da ponesu u život. Strpljenje i napred, je li tako? Da, da, i neodustajanje. Nažalost, u poslednje vreme primetio sam zajedno sa kolegama da mnoga deca lako odustanu, dakle, što nikako nije dobro. Neodustajanje je jedan od preduslova za uspešan život. Tako da, biće raznih stvari, biće boravka u prirodi, uslovi na prostoru gde se održava akademija u toj školi. Sopot Hill su misli među najboljima u ovom delu Evrope. Ja sam boravio u raznim delovima i u raznim školama, ustanovama. Ovde je nešto, dakle, postoji puno mesta gde ću moći da sakrijem zagonetne tragove. Tako da se unapred radujem zaista svakom sekundu provedenom tamo. Šta sam teo da vas pitam? Ako se ne varam, to je predviđeno za decu između 8 i 15 godina, je li tako? Pa za osnovce, to je ciljna grupa. Da. Ima li nekih pravila koje se, na primjer, tiču posjedovanja telefona u toku trajanja kampa? Da li se razgovara o tim stvarima, jer živimo u tom digitalnom vremenu gde sve te stvari utiču i na decu, naravno. Da li posvećujete u tom smislu deo programa i onoga što se dešava, baš u tom smislu? Naravno, naravno. Dakle, za sve aktivnosti koje se obavljaju nema korišćenja telefona. Korišćenje telefona jednom dnevno, kada mogu da se jave roditeljima. Mada oni ne žure mnogo da se jave, ali kada im pažnju odnesu takve radionice, onda nije ni problem telefon. Problem je kada mora da se bira. Da. Ljubok... Naravno, to mi dogovorno sa njima. Ne želimo mi sad da budemo neki inspektori koji će, nego u dogovoru. Znači, sad, jedan sat odvojite za nas, za naše druženje, a odmah posle toga imate slobodu, imate da koristite to što... Pa da, nije to, znači, bitno i kako se koristi. Dakle, ako oni koriste kao puku konzumaciju tuđe kreativnosti, znači igraš igricu 2 sata ili si na TikToku 2 sata, to je izgubno vreme. Ali ako koristiš ove moći koje je telefon doneo, da sam snimiš sa drugarima neki film, i to se događa, ili da, recimo, voliš fotografiju, voliš igrice, i vidiš, imaš na YouTube-u kako se one prave. Dakle, da se iskoristi za te moći koje nisu postojale nikad u istoriji čovečanstva. Svako dete danas na mobilnom telefonu ima bolju kameru nego što je imao Spielberg, recimo, kada je snimao IT-a. Tako je.
Ljubo, kroz godine, sad ovako kad se osvrnete i pogledate unazad i kad sada obuhvatimo ove činjenice o kojima pričamo i tog digitalnog vremena, modernih tehnologija i tako dalje, kako biste uporedili, na primjer, dete od pre 30 godina i današnje dete? Da li pričamo o istom biću, hajde tako da kažem? Koliko se sve menja u tom smislu? Pa ja mislim da nema deca. Mladi ljudi ostaju radoznali. Rođenjem, dakle, dobijaju taj neki Božji blagoslov da ih zanima ovo i ono. Da ih razne stvari interesuju. Nekad su, recimo, igračke. Nekada, u moje doba, ja sam odrastao u selu kao dete. Mi nismo imali igračke, nismo mogli da kupimo, niti da nam roditelji kupe. Mi smo sami pravili sebi igračke. Dakle, sami smo pravili klis, sami smo pravili onu mašku, ono, sve naše, kako bih rekao, igračke bile su naše delo. Mi smo sami to. E sad, prednost toga nad ovim je mala. Dakle, naučili smo da pravimo taj klis. Sad će ovi mladi ljudi koji imaju te spravice, oni će to dobiti već nacrtano i već i tako dalje. I imaće možda, ne možda, nego sad sam gotovo siguran, veću šansu da to sad dalje unapređuju. Kako bih rekao? Znači da brže shvataju gde je igra najtanja, gde se može postići uspeh i tako dalje. Evo, kad već pričamo o visokim tehnologijama, pa recimo sve informacije o kampu mogu se naći na profilu Ljubinom na Instagramu, Ljuba Rašum Official. I to je važno da pomenemo, naravno. Gde je u tom odrastanju današnjim kod dece, iz onoga što vi vidite, prostor za ljubavi prema poeziji i knjigama? Da li današnja deca razmišljaju uopšte o tome? Dakle, vi zaista pitate kao što inače, kako ja vas i sebe zovem, sile, džije sedme sile, dakle, gađate u cetar. Nije tačno da deca ne čitaju. Nije tačno. Treba dolaziti na sajam knjiga i vidjeti i decu i roditelje kako u naručju nose knjige koje su kupili. Dakle, nisu ih vjerovatno kupili da imaju u biblioteci 2 metra knjiga, nego će nešto i da pročitaju. Nisam ja rekao da naše deca ne čitaju. Nemojte da me gradite pre vremena. Ja sam samo ostavio prostor da vidim šta ćete vi reći. Nemam ja stav da je danas gore nego ikad. Ne, postoje deca koja čitaju, postoje deca koja ne čitaju, kao što je ranije postojalo. Možda su se procenti malo pomerili, ali ono što uvek govorimo jeste da deca koja čitaju, koje se čita u detinjstvu, imaju za 30% veća postignuća u životu, u školovanju. Imaju za 30% veću platu jednog dana, deca koja su čitala. Zašto je to tako? Pa imaju bogatiji rečnik, bivaju veštija sa rečima. Ako si veštiji sa rečima, ti si hrabriji sa rečima. I čime se god bavio jednog dana, to ti je velika prednost i pravi se kad si mali. I u krajnjoj liniji imaće bogatiji život. Ja im pričam da ja živim sad, recimo, 128. svoj život. I sad oni gledaju kako je to moguće. Pa moguće je zato što sad čitam Kroz pustinju i prašumu. Sad ja sa Nelom i sa Stašom tamo jašem slonove po Africi, bijem se sa nekim lavovima i sa nekim beduinima i tako dalje. Dakle, živim 137. život, jer sam toliko knjiga pročitao, recimo, u posljednjih 5 godina. Hoću da ih nagovorim da i oni žive još neki život. E, dobro, imaju, naravno. Imaju oni to i na svom telefonu, i na laptopu i tako dalje. Imaju šanse da to urade. Da li će me poslušati ili neće, u svakom slučaju... Nije do nas. U svakom slučaju mi znamo i svedočimo da su sale pune kad on, Uroš... Kad zajedno idemo, onda je dobro. Kad on postavlja svoja zagonetna pitanja ili kad ja sa njima zajedno
pevam dečju himnu, nema sveta ni planete gde ne može stići dete. I hvala Bogu da je tako i hvala vam zbog na svemu što radite za decu u našoj državi, a možda i šire, je li tako? Dakle, da ponovimo samo još jednom kratko, nemamo više vremena, Weekend Camp od 5. do 7. maja. Jeste sve informacije na Instagram profilu Ljuba Ršum Official. Hvala puno što ste izdvojili vreme za našu današnju emisiju. Toliko od nas za danas. Sutra je sa vama od 17.30. Moj kolega Marko Novičić. Uživajte do kraja ovog prazničnog dana. Prijatno i doviđenje.